Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije sa Anom u 13, 16 stepeni u gradu. Poprilično onako promena vremena, jedna nagla, koja utiče i na hronične bolesnike, i na meteoropate, i na zdrave ljude, ali već smo se navikli na promene svakakvog tipa, tako da nam ni ovo, mislim, kome padne, teško padne. Izdržat ćemo u principu ovo čitavo leto je nekako sa tim nekim velikim oscilacijama u temperaturi, pritisku, pa smo se, čini mi se, već i navikli. Ono što je lepa stvar, što stalno govorimo, što je septembar mesec počeo na najlepši mogući način kada su kulturna dešavanja u pitanju i što negde je zaista pregršt divnih kulturnih događaja u toku, a jedan zaista veliki, veliki kulturni događaj nam je pred vratima. Taj koji je pred vratima je Teatar na raskršću, Međunarodni pozorišni festival u organizaciji Narodnog pozorišta Niš i teatar koji je, kada je krenuo i prvi put kada je organizovan, je bio zaista jedna senzacija za koju, eto, ljudi su mogli da pretpostave da će postati tradicionalan, jer je zaista privukao veliku pažnju i stručne javnosti, pozorišne javnosti i publike. Godine korone nam nisu išle na ruku ni na koji način, pa ni teatru, ali teatar ne bi bio teatar da ne pregrmi sva loša vremena, te tako nam se Teatar na raskršću treći put vraća na scenu Niškog narodnog pozorišta i počinje 5. septembra, dakle u ponedeljak. Veliko mi je zadovoljstvo što je sa nama danas Miljana Nenadov iz Narodnog pozorišta Niš. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, upravo tako, dok slušam vas, jeste jedna i retrospektiva našeg festivala. Prvi je se desio 2019. godine, drugi je, nažalost, otkazan bukvalno dan pre početka festivala 11. marta zbog situacije sa koronom. Onda smo pokušavali da taj drugi više puta organizujemo i tek je bio prošle godine septembra. Pomerili smo i njegov osnovni termin marta meseca na septembar. Ove godine nam je još uvek septembra, zvuči nam onako lakše za organizaciju i lakše u ovoj još uvek borbi sa koronom da to bude septembar mesec. Nadam se da će četvrti ponovo biti marta meseca za dan pozorišta. A sada zaista jedan veliki događaj, mislim, ne samo organizaciono i produkciono, nego nekako smo postavili odmah organizacijom tog prvog festivala visoke standarde i što se tiče selekcije i što se tiče produkcije, i veliki događaj ne samo za naš grad, već uopšte i za region, jer je ovo festival balkanskog kulturnog prostora. Imamo 10 zemalja inače koje učestvuju u radu ovog festivala što se tiče inostranog i žirija, i žiri kritike, i žiri okruglog stola kritike. Imamo i novinarski žiri. Počinje 5. otvaranje je tako po nekom našem programu, uvek sa predstavom Narodnog pozorišta Niš. Ovog 5. odnosno ovo svečano otvaranje je zakazana predstava Oslobođenje Skoplje. To je inače koprodukcija našeg pozorišta i pozorišta iz Leskovca. A od 6. do 11. je glavni taj program takmičarski. 6 predstava će se takmičiti za 13 nagrada. I 12. je svečano zatvaranje i uručenje nagrada. Takođe završavamo predstavom U čast nagrađenih. Ja ne znam koliko mi imamo vremena, ja bih samo ovako napravila jedan kratak presek tih takmičarskih predstava. 6. septembra nam je pozorište iz Hrvatske, Kerempuh, Hrvatski put ka sreći. 7. septembra gospođica Julija iz Madlenijanuma, Beograd. 8. septembar imamo goste iz Bosne i Hercegovine, Anđeo uništenja, zatim izuzetno rumunska isto predstava Orači smrt 9. septembra, makedonski predstava My name is Goran Stefanovski, dramski teatar iz Skoplja, 11. septembra Subotica, Vitezovi lake male i U čast nagrađenih U raljama života, Beogradsko dramsko pozorište u koprodukciji sa Beoartom.
Osim ovog glavnog programa imamo i bogat prateći program. Tu su i tribine, promocije knjiga, pozorišnih časopisa, a izdvojila bih još dve predstave koje će biti u okviru pratećeg programa. To je 7. predstava Probudila sam se bez glasa, naše gošće iz Turske, iz Istanbula, u 18 časa u pozorištu Utaka. To sam izdvojila zato što su sve ove predstave u Narodnom pozorištu Niš, a prateći program je 18 časova 7. septembar u pozorištu Utaka. To je na neki simboličan način i naš poklon svima koji nisu stigli da dođu do kompleta, samo 200 dinara je ulaznica i besplatna predstava, odnosno predstava sa gratis ulaznicama, Monodrama, koja će se održati u 22 časa sledećeg dana 8. u kafeu Pandora. Tako da smo osmislili za sve one koji možda ne mogu da, ne žele da još uvek uđu u Narodno pozorište, možda im je rano za pozorište. Eto, Monodrama će biti u otvorenom prostoru, a ove uglavne u takmičarskom programu su sve, naravno, u sali Narodnog pozorišta Niš. Kao i prethodnih godina, pardon, imamo okrugli sto kritike, kada nakon predstave razgovaramo sa učesnicima predstave, sa rediteljima u gornjem foajeu i naravno pozivam publiku da prisustvuje i tim razgovorima koji su nekad vrlo intrigantni, nekad interesantni i da i oni daju svoje mišljenje slobodno i da učestvuju, uzmu učešće tada. Nekada sam rekla na početku da kada se krenulo organizaciju prvog festivala, negde dalo se pretpostaviti, pretpostavljam da ste se i nadali, da će biti svojevrsna pozorišna senzacija, ne samo za ovaj deo Srbije, već definitivno za region, ali već od prvih tih igranja, već od prvog festivala se zaista pokazalo i svrsishodno i neophodno i u svakom mogućem smislu najbolja moguća zamisao što se tiče teatarskog života u ovom delu Balkana. Negde ponovo Balkan na okupu, umetnost tome i služi valjda da okupi one koji su razjedinjeni raznorazni nekim drugim spoljašnjim faktorima. I zaista je i taj prvi bio svojevrsna senzacija. I nekako je postavio lestvicu da ste jednostavno morali da nastavite dalje. Sve i da je bila probna varijanta sa igre... Da, bio je visoki. Odjednom je to bio onako visoki nivo i standard koji moramo da pratimo. Upravo to što ste rekli, naš osnovni cilj festivala je afirmacija tih svih različitosti, ali i sličnosti balkanskog kulturnog prostora. Tako da smo mi prvim tim festivalom zadali i sebi i drugima zadatak da istrajemo u tome. Što se tiče samog festivala u Nišu, mislim da Niš kao veliki grad, kao drugi ili treći po veličini, zavisi kako se gleda u Srbiji, zaista treba da ima svoj pozorišni festival. I ovo nije bio prvi pokušaj. Mi smo imali pre 12 godina pokušali sa tim Glumbal festivalom i to je bilo jako posećeno i dobro. Pokazalo se da niška publika zaista želi da ima festival i prati, kao što filmski susreti, naravno sa mnogo, mnogo dugom tradicijom, imaju svoju publiku, tako i Niš ima publiku za pozorišni festival. Eto, stekli su se uslovi tek 2019. da ponovo pokrenemo priču što se tiče pozorišnog festivala u Nišu i nadam se da ćemo i mi imati dugu tradiciju, makar kao filmski susret i u Nišu. Koliko je teško organizacijski napraviti jednu ovakvu priču? Mnogo je tu ljudi, mnogo gostiju, sve to treba organizovati prvo umetnički, da se to izvede onako kako treba, stvoriti im uslove da odrade i probe i scenu i tehniku, a onda smestiti sve te ljude, organizovati prateće programe, sadržaje. Pretpostavljamo je tu zaista mnogo posla i da to se sprema mesecima unapred. Da. Pošto me već pitate, idem ovako sad iz ugla organizacije, jako je teško, ali je zaista i zadovoljstvo, pogotovo kad krene festival, iako je i tada, naravno, organizacija mora da bude na visokom nivou, ali je već
lakše i onda već kreće i taj drugi deo uživanja u tome da se svi ti gosti koji dođu u Niš, kad kažem gosti, eto ta druga pozorišta, kolege, već tad krene i neka komunikacija i vrlo često to bude i korisna i kreativna komunikacija koja prethodi nekim budućim saradnjama, projektima zajedničkim. I ja zaista mislim da to je nekako koje su jako produkcijama i to je bilo tako i zaista mislim da je to na neki način osim onog što mi pružimo publici, naravno, i to je neki zadatak svih tih festivala da spoje različite ljude, pozorišta i već nakon našeg prvog festivala se rodila i ta koprodukcija između pozorišta Jovan Slavići iz Arada i pozorišta iz Plevene Ivan Radojev. Tako da smo mi, naša tri pozorišta su učestvovali u koprodukciji Čudo Svetog Đorđa. Ta predstava i danas je na repertoaru i upravo sutra uveče je i na Međunarodnom festivalu Novi Tvrđave teatar u Čortanovcima. Tako da, eto, to je jedan plod našeg prvog festivala i saradnje, a naravno da su i druga pozorišta napravila izuzetnu komunikaciju i nadamo se da će to trajati. A i publika drugačije nekako tih 7-8 dana u Nišu drugačije doživljava glumce, vole da se i druže sa njima, kao kažem i na filmskim susretima i mi imamo dosta tu različitih umetnika, preko 300 ljudi dolazi u naš grad i nosi divne utiske sa festivala. Ono što je najlepše, što dođe nekako kao na neki način neka, mislim, satisfakcija nakon festivala kad se svako od njih pojedinačno javlja ili u ime pozorišta zahvaljuje na gostoprimstvu, zahvaljuje publici na divnim reakcijama. Zaista je to nešto što mi, eto, što nas ispunjava, a opet šalje najlepšu sliku našeg grada, pa ne mogu slobodno da kažem, u svet, jer su ne samo balkanski kulturni prostor, da što se tiče pozorišta, ali i tu su reditelji koji tamo režiraju iz različitih krajeva sveta. Tako da se to nekako ovako Niš širi na toj mapi pozorišnog sveta. Što se tiče predstava i nagrade, s obzirom da je ovaj festival takmičarskog karaktera i uvek žiri bude na najtežim mukama, rekao ste malo pre, koliko nagrada? Ukupno 13, je li tako? 13, da. Počeš i od nagrade za najbolju predstavu, za najbolji kostim, najbolju scenografiju. Imamo 4 glumačke nagrade, od toga su 2 za mladije glumce, što je takođe lepo da se podrže i mladi glumci. Imamo nagradu, specijalnu nagradu, zatim nagrada Okruglog stola kritike, nagrada vaših kolega novinara. Tako da to su nekad i sasvim različiti ukusi, tako da ne mora da znači da je nagrada Okruglog stola za najbolju predstavu ista kao i nagrada žirija ili žirija novinara, što je zaista dobro, znači da postoji različiti su ukusi, različiti doživlje i predstava i to je lepota toga. 13 nagrada nije malo, ali je, mislim, baš pravi broj da bi se svi sagledali, jer je pozorišna predstava zaista jedna kompleksna stvar. Sad, kada govorimo o žiriju, žiri je međunarodni, što je i logično kada je međunarodni festival u pitanju. Dolaze ljudi iz Hrvatske, ljudi iz Slovenije. Uglavnom žiri imamo petoro, da, Okrugli sto kritike sedmoro i žiri novinara troje. Tako da, im nismo u koži, publika će da uživa, a oni će jednostavno uživati i raditi posao na najbolji mogući način. I naravno, nije sada pro forme, ali aplauz je takođe jedna od najvećih nagrada glumcima, s obzirom da sam već 20. godina u pozorištu, znam da su nagrade naista značajne, ali aplauz publike, to znači i procena i ocena i nagrada publike je nešto što glumcima takođe znači. Tako da naša publika i tekako zna da nagradi aplauzom dobru predstavu. Sad, ako bi neko pomislio da je pozorište, Niško narodno pozorište, sada se bavi isključivo festivalom,
Festival je glavna stvar i festival je u fokusu svima nama, ali Niško narodno pozorište i gostuje i priprema novu predstavu i učestvuje na takmičenjima. Ovo je sada festival Duo Drama u Topoli u toku. Sutra smo sa koprodukcijom Čudo Svetog Đorđa na festivalu Novi Tvrđeva teatar. Već prek sutra smo u Topoli na festivalu Duo Drama, predstava Sladoled. Bila je na danima Romulijana u Zajčaru, tako da mi zaista smo onako na više koloseka, a uz sve to, uz sve ove pripreme i uz festival, počeli smo i rad na novoj predstavi. Branislav Žaga Mićunović, istaknuti reditelj i takođe istaknuti reditelj Balkanskog kulturnog prostora, radi kod nas, imamo tu čast da ćemo sarađivati sa njim. Oktobra očekujemo premijeru, reč je o delima Ace Popović. Ne bih sad još uvek to otkrila, pošto je tek krenuo taj kreativni proces, tako da nadam se da će gospodin Mićunović biti vaš gost i da ćete pričati na tu temu. Inače, njegova predstava je i u selekciji koju režira u Dramskom teatru My Name is Goran Stefanovski, po delima, odnosno dramama Gorana Stefanovskog, omaž svoj Everson Goranu Stefanovskom, tako da smo nekako, eto vidite kako smo se sve poklopili na ovim balkanskim prostorima. Samo da ponovimo, dakle, još jednom šta će se publika moći da vidi od petog, dakle, petak svečano otvaranje, oslobođenje... Ponedeljak, da, peti. Ponedeljak, pardon, peti je, pa je zato. Oslobođenje Skoplja, zatim šestog, Hrvatski put ka sreći, sedmog, Gospođica Julija, osmog, Anđeo uništenja, devetog, Orači smrt, 10. My Name is Goran Stefanovski, 11. Vitezovi lake male, to su, odnosno, osim Oslobođenja Skoplja, ove predstave su u takmičarskom delu i kao poklon i u čast onih koji su dobili, odnosno u čast glumaca, u Raljama života 12. Beogradsko dramsko pozorište, je li tako? Da, i još par praktičnih informacija. Cena kompleta je 3200, važi za sve predstave, za 8 dana festivala 3200 dinara, pojedinačne predstave su 700 dinara, na dan izvođenja su 900. Predstava koju pozorište Lutaka u okviru pratećeg programa je samo 200 dinara. Monodrama je poklon našoj publici. Tako da sve informacije mogu naravno vidjeti na sajtu pozorišta, na svim društvenim mrežama. Mislim da smo možda malo i dosadili, jer stalno objavljujemo, jer imamo toliko toga da objavimo, pa smo možda i malo pretrpali naše društvene mreže, ali nadam se da svako ko može da dođe do informacije koje ga interesuje. Nikako nije preterano po mom skromnom mišljenju, s obzirom da, eto, opet ćemo se vratiti na onu priču da je, znači, toliko nama za one godine izolacije, godine kada su nam kulturne manifestacije bile prosto nedostupne zbog epidemiološke situacije, da smo svi negde bili željni pozorišta, željni kulturnih dešavanja, tako da ne može da bude mnogo. Ja mislim da... Ne, to je 10 predstava, 8 dana, zaista ovako zvuči puno, ali ja sam sigurna da će naša publika sve to ispratiti. Miljana, hvala puno. Još jednom, evo, da pozovemo naše sugrađane. Dakle, od 5. do 12. septembra Međunarodni pozorišni festival Teatar na raskršću i Niško narodno pozorište i grad Niš, domaćini zaista izuzetnim umetnicima i glumcima i svima onima koji učestvuju u predstavi, i nekako prosto jedan pravi pozorišni centar ovog dela Balkana, pa i šire, mogli bismo tako. Od ponedeljka zaista i jeste Niš. Vidimo se na festivalu. Vidimo se svakako. I naravno, eto, pozivamo i naše sugrađane. Biće to dan za uživanje, svakako jedna malo drugačija realnost od ove koja nas okružuje. Umetnost će spasiti svet, rekoše davno, i ja zaista duboko verujem u to. Ako ne spasi svet, spasit će nam ovo malo mentalno zdravlje koje nam je preostalo posle svih ovih godina. Hvala Miljana još jednom. Hvala vama na pozivu. Idemo na reklame, vraćamo se vrlo brzo u studiju.
i da nekako ostavimo u priči i o teatru na raskršću, ali i o svim kulturnim manifestacijama koje se dešavaju u ovom periodu. Koleginica Miljana Nikolić sa mnom je upravo je malo prepomenuto da će u žiriranju, u odlučivanju tome koje su predstave najbolje, koji su glumci najbolji, ko će osvojiti nagrade i po raznim kriterijumima pomenuti novinarski žiri. Velika nam je čast što je to od početka, je li tako? Od početka festivala, jeste. Koleginica Miljana Nikolić, član tog novinarskog žirija. Miljana, je li da ti kažem da ti nisam u koži ili šta da ti kažem? Pa dobro, jeste velika čast i zaista radi se o najboljim predstavama iz regiona, pa onda bit će naravno teško, ali mi praktično sa dve koleginice iz Blice i Radio Beograda praktično donosimo odluku o u celini neko naše viđenje koja je predstava najbolja, tako da možda iz tog ugla nije teško jer se radi o jednoj nagradi, a jeste gusta konkurencija. Međutim, mislim da ćemo ove godine izaći na kraj nekako. Dobro, u svakom slučaju, kažem, velika čast za tebe zasluženo i za našu kuću. Negde mi se da osjećamo vrlo počastvovano jer eto, smo kao kuća deo žirija koji odlučuje u jednom ovakvom festivalu o nagradi. Ali, opet rekoh malo pre, u toku su mnoga kulturna dešavanja, početak septembra negde nije označio kraj kulturnih dešavanja u gradu, naprotiv. Ne, ispada da smo nekako ušli u neko finala, ali nekada je naravno sa filmskim susretima, tu se nekako, odnosno sa likovnom kolonijom Sićevo završavalo sve, međutim mi smo praktično na jednom pragu velikog broja kulturnih dešavanja. Neka su počela, neka su se sinoć završila. Znači, evo, samo sinoć nam je zapravo startovao Urban Fest, međunarodni festival najboljih, da kažemo, studentskih pozorišta, koji već ima dugu tradiciju, 18 godina traje. Do 5. septembra će se predstaviti 8 predstava iz, da kažem, regiona, iz Srbije, domaćin Akademsko pozorište SKC-a. Onda imamo Evergreen Festival, koji ove godine jednodnevno, da kažem, trajanje, ali je sinoć zaista bila prepuna letnja pozornica, mimo išla nas je kiša, tako da je i to nekako obeležilo start septembra. I sinoć je otvorena likovna kolonija u Sićevu, najstarija kolonija na Balkanu, koja će do 10. septembra okupiti 10 umetnika isto iz zemlje i regiona. I tako da, evo, teatar na raskršću od ponedeljka, pa zapravo tu negde do sredine septembra zaista pun program kulturnih događanja u Nišu. Da li se sa to sredinom septembra završava? Barem završava se u ovom obimu, je li ovako festivalskom? Pa zapravo ostaje još književna kolonija Sićevo, koja isto ima zavidnu tradiciju, naravno mlađe od likovne kolonije, koja počinje negde sredinom septembra. Tako da tu smo već dobili informaciju da je dobitnik nagrade za životno delo Ramonda Serbika, Goran Petrović, naš poznati književnik. Tako da zapravo negde krajem septembra, kada se završava književna kolonija u Sićevu, se završava, da kažem, ceo ovaj obim kulturnih događanja u Nišu u ovom periodu. Dobro, nisu još gotovi festivali da bismo sumirali utiske. Eto, čeka nas i dodela nagrada za Urban Fest, odnosno sve predstave koje ljubitelji pozorišta mogu da pogledaju večeras u Niškom kulturnom centru, od sutra nadamo se u dvorištu Banovine, onda nakon toga teatar na raskršću, ali od ovih dosadašnjih događaja kulturnih u Nišu, šta ti se najviše dopalo, ali može da se napravi nešto? Pa ako pogledamo, mislim, od ovih najkrupnijih, ako pričamo o tome, bez obzira što je održan u uslovima kakvi jesu, u smislu možda nekog manjeg budžeta i tako dalje, Nišvil zaista obeležava, bez obzira i na to što i organizatori nisu
zadovoljni onim tipom izvođača, odnosno očekivali su naravno da bude možda bogatiji program, ali ja bih svakako izdvojila Nišvil Jazz Festival. Filmski susreti su tradicionalno dobri, dobre je, čini mi se, bila selekcija. Utisak je malo pogoršalo, naravno, vreme koje nije nekako išlo na ruku filmskim susretima, pa je onda to malo ostavilo neki drugačiji utisak i manjak broja glumaca, to definitivno. Pa ćemo videti nadalje. Očekujem da ostaje od teatra na raskršću. Urban Fest tradicionalno mislim da je na nivou onoga što se radilo, da kažemo, pre korone. Korona jeste malo poremetila sve festivale, ali zapravo kad u cjelini pogledamo, zaista imamo dosta kulturnih događanja. Treba raditi na njihovom unapređenju, na možda jačem budžetu i naravno na njihovom opstanku u gradu. Hvala ti, Miljana. Mi ćemo naravno utiske sumirati tek nakon teatra na raskršću, ali sada gledamo delić atmosfere sa jučerašnjeg Urbana. Delić atmosfere sa Urbana, sa svečanog naravno otvaranja, verovatno posle i sa Evergreen festivala. I sa Evergreen festivala. Hvala ti još jednom. Idemo na priloge. Ono, živa reč, živi kontakt između publike i izvođača i mislim da će Urban Fest onako kao i svake godine biti završeno onako negde u slavu glumca, kao što to i treba. Ovo je prilika da mladi ljudi, stvaraoci iz oblasti pozorišne umetnosti pokažu šta su radili u prošloj godini i odmere svoje snage sa kolegama. Ja se nadam na radost svih nas i publike i da vidimo ono što je najznačajnije bilo u protekloj godini. Što se tiče znači konkurencija, postoje oni koji će krenuti put akademskog bavljenja glumom, ali imamo i one koji su već akademci, to su studenti akademija, tako da postoje dve selekcije, program je interesantan i raznovrstan i vidjet ćemo, što kaže, neka najbolji pobedi. Pa jeste, tako kažu, vidjela sam po naslovima i učesnicima da će biti zanimljivo i verovatno gusto što se toga tiče, ali radujem se prvo što ovaj festival postoji, što je opstao i da živi još za godine i da bude što bolji, da dolaze i studentske predstave i onako i oni se, mladi glumci se upoznaju i vide i oni već znaju jedne za druge i nekako mislim da je onda zdravija i konkurencija. ASM studenta i amaterska pozorišta, tako da baš se radim, ja ovaj festival mnogo volim.
još jedan divan festival se održao, doduše ne u Nišu, na Ohridu, ali sa niškim nagradama, odnosno nagradama koje su osvojio Akademski ženski hor Studentskog kulturnog centra u Nišu, koji predvodi magister Ivana Mirović, sa 13. Ohridskog horskog festivala doneo je drugu nagradu u kategoriji omladinskih horova. Inače, na festivalu je nastupilo 15 horova iz 7 zemalja Evrope. Petočlani stručni žiri iz Makedonije, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Poljske odlučio je da drugu nagradu dodeli upravo Akademskom ženskom horu Studentskog kulturnog centra. Hor je učestvovao u takmičarskom delu, ali i onom revijalnom, gde se izvodila duhovna muzika. Više o tome slušamo u narednim minutima od dirigentice ovog hora, magistra Ivane Mirović. Profesorka, vi ste se nedavno vratili sa Ohrida, sa jednog festivala. Recite nam kako se tamo predstavio naš akademski hor Studentskog kulturnog centra i kakvi su vaši utisci koje donosite iz Severne Makedonije. Tako je, ženski akademski hor Studentskog kulturnog centra Niš ove godine se prijavio na takmičenje koje se održava u Ohridu po 13. put. To je veoma interesantan i dobar festival sa puno horova iz inostranstva. Ove godine su bili horovi Srbije, Makedonije, Hrvatske, Poljske, Turske, Bugarske, Švajcarske, tako da je bilo dosta horova i mi smo u kategoriji omladinskih horova osvojili drugu nagradu. Što je veliki uspeh zaista i posle ovog perioda dok je trajala ova epidemija i COVID, gde su nam probe bile zaista malo i redukovane i promenili su se članovi hora, tako da je ovo zaista veliki uspeh posle velike jedne pauze. Mi smo imali koncerte i nastupili, ali nismo išli na takmičenja. Ovo je prvo takmičenje posle duže pauze i mislim da je veliki uspeh za sve nas. I tamo ste imali prijem kod našeg konzula, tako? Tako je, imali smo prijem, to je Mihajlo Filev se zove gospodin, imali smo prijem u konzulatu i zaista smo bili iznenađeni, čak nismo ni znali da postoji konzulat u Ohridu i to je velika stvar za našu državu i za saradnju između ove dve države koje zaista već godinama i dobro sarađuju i mislim da će sve biti i bolje. Ima puno naših ljudi u Ohridu i u Makedoniji inače i to je velika stvar za sve nas. Što vas očekuje u nekom bliskom budućem periodu? Hoće li biti nekih festivala? Biće, već oktobra imamo u planu da učestvujemo na festivalu horova u Banja Luci, tako da se već od početka septembra pripremamo za taj festival i idemo dalje. I pomenule smo malo pre, i juče je u ovoj emisiji gostovala direktorka Galerije savremene likovne umetnosti, koji su organizatori likovne kolonije u Sićevu, najstarije kolonije na Balkanu. Ona je sinoć zvanično i svečano otvorena. Učesnici ovogodišnje likovne kolonije u Sićevu, koja traje do 10. septembra, su Ljiljana Šunjevarić, Milorad Mladenović, Lidija Antanasijević, Zoran Veljković, Strahin Petrovski, Drago Simić, Cvetka Hojnik i Aleksandar Pavićević. Likovna kolonija Sićevo nastavlja tradiciju prve jugoslovenske umetničke kolonije, čiji je osnivač poznata srpska slikarka Nadežda Petrović. Ovo je najstarija kolonija na Balkanu. Od 1964. kada je obnovljen njen rad, održava se u kontinuitetu svake godine. Narednih 10 dana umetnici će boraviti u Sićevu, stvaraće, družit će se sa kolegama, razmenjivaće iskustva. Mi ćemo se zaista potruditi da budemo dobri domaćini, da priredimo izlete, da obiđu i Sićevo i Klisuru, Nišku banju, zatim kulturno-istorijske spomenike našeg grada, u tvrđavi naša dva izložbena prostora, paviljon i salon 77. Biće priređeni tradicionalni prijem u gradskoj kući i ja se unapred zahvaljujem ovom prilikom svim učenicima
učesnicima kolonije što su se odazvali našem pozivu, jer ono što ostaje iza njih ima trajnu vrednost, to su njihova umetnička dela koja će biti deo kolekcije Galerije savremene likovne umetnosti Niš i predstavlja će kulturnu baštinu ne samo naše ustanove, već ovog grada, regiona i čitave države. Govorimo o 59 godina sa prekidom rada kolonije. Fond broji zavidan broj dela i jedan je od najznačajnijih fondova Galerije Niške. Jeste, upravo zahvaljujući ovoj manifestaciji koja jeste međunarodnog karaktera i koja se održava svake godine, održavala se i uprkos ratu i ekonomskim krizama koje su obeležile 90. godine, znači u kontinuitetu od 64. eto, uspeli smo čak i 2020. godine tokom pandemije da je održimo, doduše u virtualnom svetu online, i upravo zahvaljujući ovoj manifestaciji naš fond je bogatiji za preko 1000 umetničkih dela, jer je negde oko 600 umetnika od 70. godine, kada galerija organizuje koloniju, učestvovalo u njenom radu, što iz zemlje, što iz inostranstva. Kako je interesovanje umetnika za učešće u likovnoj koloniji? S obzirom da je reč o najstarijoj koloniji na Balkanu, interesovanje uvek postoji i meni je jako drago i mojim kolegama da se umetnici rado odazovu našem pozivu da borave i da stvaraju u Sićevu, a kada jednom dođu, kasnije postoji interesovanje kroz nekoliko godina da ponovo budu učesnici. A mi se trudimo da dela koja nastanu tokom kolonije ne prezentujemo javnosti samo kako tradicija nalaže u paviljonu u tvrđavi novembra svake godine, već da ta izložba obiđe i druge gradove, kao što je ove godine recimo bila u Leskovcu, u Prokuplju, Pirotu, mislim Dimitrovgradu, nedavno u Trsteniku i tako dalje. U radu likovne kolonije Sićevo do danas je učestvovalo više od 600 umetnika, a fond broji više od 1000 dela. Sutra u 18 sati radnički dočekuje mladost GAT iz Novog Sada. Tim povodom danas je održana preskonferencija. Slušamo trenera radničkog Sašu Mrkića. Pa šta da kažem, prošla utakmica protiv Vojvodine je zaista jedan pokazatelj kako radnički treba da igra i kod kući i na strani. Zaista smo igrali dobro, pogotovo tih prvih 45 minuta gde se Vojvodina faktički nije pitala ni za što. Međutim, igrati protiv tako jedne dobro organizovane ekipe kao što je Vojvodina, zaista treba znati i umeti. Prvo poluvreme smo zaista odigrali odlično, međutim, primili smo go ni od čega, ni iz čega, što se kaže. Drugo poluvreme pokušali sa izmenama da rezultat izjednačimo i da preokrenemo, međutim, u tome nismo uspeli. I mogu da kažem, znači, zaista da su momci pružili svoj maksimum. Borili smo se za svaki pedalj terena, za svaku loptu, imali smo svoje prilike koje nismo iskoristili, međutim, fudbal je to. Na jednu stranu kad ne date, dešava se obično da na drugu stranu primite pogodak. Nisam razočaran, zaista nisam razočaran, znači baš naprotiv, to je model kako radnički treba da igra i u narednim utakmicama, ali greške koje smo ispoljili na datoj utakmici trebamo da anuliramo ili da ih ispravimo. Greške nam se ponavljaju u kontinuitetu u pojedinim situacijama. Tražimo idealan tim. Normalna stvar, na ovoj utakmici smo bili bez Bazila Jankampa. On nam se sada vraća, znači, za ovu narednu utakmicu. Miću bit će i dalje povređen, van stroje, kao i Škrbić. Dimića smo proveli na utakmici u Novom Sadu poslednjih 30 minuta i polako to, znači, dolazi u željenu takmičarsku formu, ali još uvijek je daleko od one forme koju je bio na početku prvenstva. Sve u svemu, znači, da analiziramo,
Imamo jači sastav u odnosu na prethodnu utakmicu. Očekuje nas teška utakmica protiv Mladosti, jer sigurno da je ekipa Mladosti isto iskusna ekipa predvođena iskusnim igračima. Međutim, imaju takođe krizu rezultata, ali verujem u ove momke, verujem u ono što pokazuju u poslednje vreme i nadam se da ćemo sigurno napraviti jedan dobar i pozitivan rezultat. S obzirom na najavljena poskupljenja struje, koja će naravno povući sva ostala poskupljenja, ono što nas definitivno čeka je štednja. Ukoliko možete da uštedite struju i ukoliko do sad niste pazili da li uključujete električne uređaje kada je skupa ili kada je jeftina struja, sada ćemo svakako svi to morati da radimo. Pitali smo naše sugrađane da li su do sad štedili struju, štedili, da li štede, hoće li štediti, evo da čujete što kažu Nišlije. To da li štedite struju, na koji način? Pa, štedimo, da. Na koji način? Pa, gledamo da manje potrošimo struju i tako. Kako, da li je to noću se uključuje veš mašina, manje se kuva ili kako? Da, pa obično noću, kad je struja jeftinija noću, obično noću, da. Naravno, štedimo. Radi sebe prvenstveno, pa onda sve ostalo da ne bi plaćali mnogo. Kako se štedi struju? Pa, čeka se jeftina. Sve na jeftinoj se radi. Ide zimnica, kako spremiti zimnicu, kako kuvati? Pa, drva i onda koliko može. Kako, čergo, ja štedim ceo vek. U penziji sam, penzija je minimalna. A sad je još ovo udar na porodični budžet. Ja ne znam kako ćemo da preživim. Da, ja može da se uštedi. Ja se pitam kako. Kako? El treba da jedemo, el treba da se okupamo, el treba sve. Ja ne znam. Štedimo struju, što kaže ono, baš racionalno. Znači, na jeftinu struju se borer uključuje, grejna tela, ona su najveći potrošači, znači, a i sijalice, sve što može da se uštedi, ja sam za da se štedi. Ipak je energija sada već skupa, tako da, a ovo poskupljenje, neka ostane na ovome, nije toliko, ali nemoj da bude mnogo više, bojim se da energije nestaje, gasa nema, situacija je takva, tako da ako ovako stane, podnošivo je. Ja štedim, ali ne može. Koliko se štedi, da se štedi opet, mora se skuva, mora se opere. Mora drugo ništa, mislim, nemam. Na koji način može uopšte da se štedi struje? Pa ja jedino gledam kad bude jeftina struje. Kako reče ova divna gospođa, treba da se preživi. Kako će da se preživi, to ćemo da vidimo. U narednim minutima gledamo najnovije dešavanje u Pirotu od naših kolega iz redakcije. Dakle, šta je ono što je bilo najaktuelnije ovih dana? Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Tijana Tošić, a vi pratite najnovije vesti iz Pirota. 1. septembra 413 prvaka u pirotskim osnovnim školama selo je po prvi put u đačke klupe, što je za 4 đaka više nego prošle godine. Osnovna škola Dušan Radović upisala je 46 prvaka, Sveti Sava 107, 8. septembar 148, Vuk Karadžić 106, dok je škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost upisala 6 prvaka. Prvi čas u svim školama počeo je himnom Srbije Bože pravde. Raduje se danas škola, budući i stižu đaci. Svi ih redom pozdravljaju, dobrodošli nam prvaci. U svim školama jutro se čulo zvono koje označilo početak nove školske godine. Na prijemima dobrodošlice đacima i roditeljima obratili su se direktori škola, predstavnici gradske uprave, a u čas prvaka u školama su odigrane predstave.
Direktori osnovnih škola u Pirotu zahvalili su roditeljima što su za svoju decu odabrali baš njihovu školu. Prozivci prvaka u osnovnoj školi Vuk Karadžić prisustovali su i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i Emilija Popović, zamenica predsjednice Skupštine grada. Želim deci da poručim da uživaju u školi. Znači, škola nije bauk, 1. septembar je zaista lep dan, čekamo ga nestrpljivo, naročito đaci prvaci, ali čini mi se i svi ostali đaci koji posle školskog raspusta se vraćaju u školske klupe. Imate razloga da se radujete, ja sam uživao u školi, stekao sam mnogo prijatelja, obrazovanje, postao sam veliki, imam troje dece, tako ćete i vi. Steći ćete drugove, obrazovanje, postaći ćete možda direktori, gradonačelnici, profesori, ali uživajte u školi, učite. Roditeljima želim jednu bezbrižnu školsku godinu. 1. septembar je lep dan, želim vam lepo školovanje tokom čitavog života i puno radosnih trenutaka u školi. Tugomir Cvetković, direktor škola, u obraćanju je poželeo srećan početak i uspeh najmlađim učenicima. Istakao je da je škola Vuk Karadžić spremna da bezbedno dočeka sve đake. Organizacije rada i pripremljenosti škole za početak školske 2022/23. Svi uslovi su ispunjeni, mi smo sve pripreme odradili, učenici mogu da krenu u školu. Takođe, nastavni kadar je stručan, nemamo nikakvih problema. Bezbednost dece je na prvom mestu i ja mogu da kažem da je osnovna škola Vuk Karadžić bezbedna i za decu i za radnike. Mi svakog dana radimo na bezbednosti, tako da može da se desi nešto nepredvidivo, ali uvek smo spremni da reagujemo u skladu sa pravilnikom i uputstvima. Đaci prvaci jedva su čekali da sednu u školske klupe i upoznaju drugare i učiteljice. Njihove emocije variraju od radosti i sreće pa sve do straha i blage panike. Isto i sa roditeljima koji danas prvi put ispraćaju decu u školu. Ponos, sreća, strah, uzbuđenje, osjećanja su pomešana. Đina, jesi ti raduješ polasku u prvi razred? Da. Šta se nadaš da ćeš naučiti? Pa svašta. Matematiku, engleski, srpski, prirodu i društvo. Jesi se pripremila? Šta imaš? Šta si sve nabavila za školu? Papir, kolažni papir, lepak, blok, flomasteri, olovke, sveske. Aha. Kaže nam Bogdane, šta očekuješ od prvog razreda? Pa očekujem da je baš lep i da ću biti dobar đak i da ću slušati učiteljicu i bit ću iskren. Hoćeš da mi kažeš da ti već znaš da čitaš? Da. Šta još znaš? Znam da se lepo igram. Jesi se pripremao za prvi razred? Šta sve da. Imaš? Imam sto, imam stolicu, imam pernicu, knjige. Pa važno nam je da stekne puno drugara, da se lepo druže, da im bude prijatno i da uče puno i to je to. Malo smo pod pritiskom i stresom, ali bit će to u redu pošto je ona opuštena, pa smo i mi. Šta očekujete? Očekujemo da vredno uči, znači i da se prilagodi novoj okolini. Pa najpre da bude komunikativna i da lepo sarađuje sa učiteljicom i sa decom, da bude kulturna, pa ostalo, znači kako bude? Da računam. Da računa. Da ispuni ono što ona želi. Najpre. Engleski. Posle pozdravnih reči i predstave, prvaci su položili đačku zakletvu, nakon čega je usledila prozivka đaka po odeljenjima i obilazak škole, kao i roditeljski sastanak. Dajem svima na znanje. Dajem svima na znanje. Da ću učiti vredno. Da ću učiti vredno. I steći poštovanje. I steći poštovanje. Slova, sveske i knjige. Slova, sveske i knjige. I svaki broj znak. Tekstilna kompanija Emir Oljo, koja posluje u Pirotu, raspisala je konkurs za prijem 30 novih radnika za mesto šivača. Kako ističe Ljubiša Sotirov, rukovodilac pravno-kadrovskog sektora, konkurs je otvoren, a interesovanje je veliko. U prethodnom periodu završen je i konkurs za izbor jednog trgovca, stigao je veliki broj prijava i u narednim danima će biti obavljeni razgovori sa kandidatima.
Kompanija Emi Roljo trenutno upošljava oko 300 radnika, a proizvodnja se odvija nesmetano prema planu. Turistička organizacija Pirot u saradnji sa gradom i Mlekarskom školom Pirot organizuje peti festival sira i kačkavalja. Ove godine festival će biti na novoj lokaciji u dvorištu istorijskog arhiva. Sajam sira i kačkavalja je manifestacija koja za cilj ima prezentaciju ovih mlečnih proizvoda radi održavanja njihove tradicije. Peti festival sira i kačkavalja Pirot biće održan u subotu 17. septembra sa početkom od 12 časova. Ove godine festival će biti realizovan na otvorenom prostoru u dvorištu istorijskog arhiva Pirot. Prijave za izlagače trajale su do 30. avgusta i prema najavama na ovoj gastronomskoj manifestaciji učestvovaće 20 izlagača i proizvođača mlečnih proizvoda sira i kačkavalja iz Pirota i regiona, kao i registrovani proizvođači vina i rakije. Manifestacija će biti izložbeno-prodajnog karaktera. Pored degustacije proizvoda, planirana je i prezentacija izrade pirotskog džubeka i kaco kavala u režiji Mlekarske škole Pirot, kao i izrada belmuža i drugih proizvoda iz regiona. U okviru kulturno-umetničkog dela programa planirana je promocija knjiga Pirotski kačkavalj Davora Lazarevića i knjige Kratka istorija toplog dola i stare planine profesora Srđana Cvetkovića. Ulaz za posetioce je slobodan. Organizatori manifestacije, turistička organizacija Pirot, Mlekarska škola Pirot i grad Pirot pozivaju sve Piroćance da posete festival i da uživaju u najukusnijim proizvodima i specijalitetima pirotskog kraja. Danas počinje Evropsko prvenstvo u košarci za muškarce i trajaće do 18. septembra. 41. izdanje ovog takmičenja održava se u Češkoj, Gruziji, Italiji i Nemačkoj. Srpska selekcija će na Evropskom prvenstvu igrati u grupi D u Pragu sa Holandijom, Finskom, Poljskom, Češkom i Izraelom. Prvi meč protiv selekcije Holandije reprezentacija Srbije će igrati u petak 2. septembra od 21 sat, narednog dana od 17.30 ukrštamo koplja sa domaćinom Češkom, posle čega sledi jedan dan odmora. Piroćance smo pitali da li će pratiti prvenstvo i da li očekuju da Svetislav Kari Pešić ponovi uspeh iz 2001. godine. Počinje Evropsko prvenstvo u košarci, da li ćete pratiti i šta očekujete od naše reprezentacije? Obavezno. Ništa. Očekujem sve najbolje. Nadam se, pošto je nas zemljak tu Karča, očekujem ipak da napređujemo. E sad, da li ćemo biti prvi ili drugi, to se ne zna, vidjet ćemo. Mada, dobar Pešić je dobar trener i radi svoj posao, radi kako treba. Koje mesto predviđate? Pa, pravo da vam kažem, ne bi predložio prvo mesto, ali za medalju možda. Prvo, treće mesto sigurno. Pa, obavezno, još imamo našeg prvog čoveka u košarci Pešića. Siguran sam da ću sve utakmice da propratim. I očekujem, naravno, prvo mesto. Mislite da će Pešić ponoviti uspeh iz 2001. Pa nadam se. Par utakmice koje su pokazale su visok kvalitet njegov, tako da nadamo se da će biti okej. Pa očekujemo da budemo najbolji. Šta više da očekujemo? Očekujemo da bude najlepše što treba da bude. I trebalo bi da bude. Jeste pratili ove pripremne mečeve? Pa nešto sam pratio, nešto nisam, ali opet kažem, neka Bog da i mi nešto da osvojimo, pošto nam ništa ne ide u Srbiju, barem tu košarku ako može nešto da urade. Šta kažete za Karija Pešića kao selektora? Pa da, on je vrhunac. Mislim da je među najboljim Španiju, on je u Španiji, Barcelonu trenira. Mislim da bi trebalo da bude kako treba. Pa pratit ćemo sigurno to sa velikom pažnjom, mislim da je ekipa dobra, selektor pravi. Vidimo da i po FIBI, po kladionicama smo jedni od prvih favorita i očekujemo zlato, ništa manje mi Srbi ne očekujemo. Kreće danas Evropsko prvenstvo u košarci, hoćete li pratiti i šta očekujete? Pa ne tako detaljno, a normalno očekujem da mi budemo najbolji. To nije baš ni lako uvek, ali to je to. Mislite da će Kari Pešić ponoviti uspeh iz 2001.
To se nikad ne zna. Onaj njegov gest nisam opravdao u početku, ali imamo relativno dobar tim. Tako da ja lično mislim između prvog i petog mesta susrešće se slični kvaliteti, da ne kažem. Pratiću pre svega zbog trenera iz našeg grada i očekujem barem u prva tri mesta da budem. Kakav je Kari Pešić kao trener? Fantastičan. Najbolji? Najbolji. I nije što je naš? Pa nije sve što je naš, aj što je naš. Pa medalju. Ko ću? Kakav je Kari Pešić kao trener? Pa on se do sad dokazao, ako do sad nije. Zato i očekujemo medalju. Misliš da će ponoviti uspeh iz 2001. Nadamo se, bar zlato. Bar zlato, ništa manje. Ništa manje. Zatvoreni bazen u Pirotu zbog remonta ne radi od petka. U toku je redovna kontrola mašinskih instalacija, postrojenja, redovno održavanje pumpi i filtera. Oba bazena su ispražnjena, bit će oprani, dezinfikovani i već naredne nedelje počinje punjenje vodom. Očekuje se da krajem naredne nedelje veliki bazen bude spreman za kupače. Bile su ovo vesti iz Pirota. Sa novim informacijama vidimo se sutra. Svi ćemo biti uz našu reprezentaciju i trenera Karija Pešića, Piroćanci očigledno najviše, ali ne samo oni. Genijalni su odgovori kad god se rade ovako neke ankete među građanima. Pa kako reče onaj gospodin, kad nam već ništa ne ide, daj bar u košarci nek nam krene. Hvala vam što nas pratite. Prva naredna informativna emisija je na programu 15:45. Mi se vidimo u ponedeljak, tačno u 13. Prijetan dan.